Bašta i Jatagan Mala i ja sam zadovoljan što ovde radimo, u ovoj ulici Radničkoj. Naravno, radili smo i u drugim ulicama kao što je Svetozara Mijatovića, 22. divizije. Park je ovde lep, zapadni kej pripada ovom naselju, škola pripada ovom naselju i to je deo naših obećanja da do svake kuće renoviramo vodovodnu mrežu i dođemo asfaltom. Ovde je upravo u ovoj Radničkoj ulici renovirana vodovodna mreža u iznosu negde oko 1,5 miliona dinara, a zatim i novi sloj asfalta u iznosu negde oko 2,5 miliona dinara. Oktobar mesec je lep mesec, radit će se čitav oktobar, građevinska sezona je u jeku, možemo da kažemo da je pri kraju, ali čitav oktobra, pa Boga mi i novembra će da se radi, jer imamo i dovoljno sredstava i planova. Zadovoljstvo mi je da vidim i građane koji su izašli da pozdrave asfaltiranje ove ulice. Ljudi žive bukvalno u centru grada, u sasvim dobrim pristojnim uslovima. Razgovaramo sa njima i o drugim stvarima, kao što je pomoć kroz energetsku efikasnost, pomoć porodicama koje ima naš grad. Dakle, mislim da se u Pirotu dobro radi i da se to vidi na svakom delu terena. Ja uvek gde odem želim da razgovaram sa građanima. Uglavnom, građani izražavaju zadovoljstvo zbog infrastrukturalnih radova, kao što je i u ovoj ulici. A imamo, naravno, da vas podsjetim i svakog petka od 10 do 14 časova prijem građana gde mogu da iznesu svoje probleme. Dakle, mi smo otvorena lokalna samouprava, inače sve što radimo, radimo u komunikaciji, u dogovoru sa građanima i to je i kroz plan kapitalnih investicija, na kraju krajeva i kroz budžet je evidentno da to radimo zajedno sa ljudima.